Dobro došli u Stars specijal. Kod nas ima sve do gori. Kombinacija da bude? Deal. Kako ćemo sve četvoro da stanemo kadar? Baš smo zgodni, svi će nam hvali, ne razumijem. Zgurat ćemo se. Kaže Dino Merlina, izdaleka gledano javna scena u Srbiji protivreči statistici. Pa je ona tako skup najdivnijih, najtalentovanijih, najhumanijih osoba. Ne može se prepričati to, stvarno. I sad kako se približavate, jedna po jedna problematika se pojavljuje da se to demantuje. A ne daj Bože da krenete poput nas, da secirate to i posmatrate pod mikroskopom. Tada shvatite da većina umetnika zbog novca, ali mnogo više zbog slave koju poseduju, smatraju da su bolji od ostalih i da im to daje za pravo da se ponašaju onako kako žele. Shvatite takođe da slika u javnosti ili popularno nazvani imidž retko kad ima veze sa stvarnom osobom koja iza toga stoji. Što su deblji, to više slikaju salate. Što su manje obrazovani i informisani, to više pametuju na razne teme. Što su nevaspitani i bahati, trude se da ostave utisak pitomih i skromnih ljudi. I ništa od ovoga, ja stvarno kažem, ništa od ovoga ne bi bio problem da nisu u pitanju ljudi koje javnost voli. A deca se ugledaju na njih, tad već sve ono pogrešno što rade postaje širi problem i tu nastupa zadatak medija da skrene pažnju i njima i javnosti. Ovo, naravno, povredi sujetu, pa zato rovovska borba između novinara sa jedne i zvezda sa druge strane nije ni blizu kraja. A nama ne preostaje ništa drugo, da vam kažemo dobrodošli u prve borbene redove. Ja sam spremna, našla sam šlem. To je to. To je to. Ja se nisam obukla adekvatno, trebala je uniformu neko da zveknem i to je to. Nema potrebe. Ti si crveni krst. Tebi uniforma davno za tvoje ratove nije potrebna. Tako da, vidim, jazik je spreman, pa možemo da krenemo. Možemo da krenemo. Evo, ja ću odmah da krenem. Zašto, po prvom. Zašto smo ovo sve uradili? Zato što smo prošle nedelje imali jedno neprijatno iskustvo. Dakle, novinari su imali jedno neprijatno iskustvo sa momčilom Bajagićem Bajagom, koji je prosto, kako da kažemo, čovjek prekinuo intervju, iznervirao se, počeo da se malo ponaša, kako da, ne znam, nija. Mislim, nisam bio tamo i onda ne mogu da opišem to prosto. Možda bi najbolje bilo u stvari da pogledamo odmah kako je to izgledalo i da se onda vratimo i da to prokomentarišem. Bor za borom čorbom ne jenjava. Koliko vam ode dobro? Jesmo izašli iz teme zbog koje smo stali. Okay. I nemojte sad da me slikate kako vam ja to pričam. Da obrišite ovo što sam sad rekao. Ovo što smo zadnje snimali, to nemojte da puštite. Tako je. Jer nema smisla da me pitate sad za Boru Čorbu, kad smo se dogovorili da... I dali smo vam 5 minuta za... Znači, stvarno, ono, i dao sam 20 iđeva i vašima sam dao. Šta mu je? Ne znam, možda mu je frizer pomašio nijansu crne farbe na glavi. Stavio neko sa primjesom crvene umjesto s primjesom plave. To je nezgodno kod sedih ljudi. Mnogo voli momči, ali izgleda da se isfenirao na male četke. Na male, nije krupno. Nije krupno, a to je najgore. To je ono što i tebe i mene iznervira kad je sitna četka. Znam ja kad se uvije, a ne treba. E, ljudi, ali koliko je različit imidž u odnosu na stvarne ličnosti? Znači, vidimo sad kako se ponaša. Ovo je stvarno, što se mene tiče, nepristojno to unošenje u lice. Ko te se plaši, bre? Daj, smiri se. Ne, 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 meni je više ovo. To nećete da pustite. Ne, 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 evo pustili smo. Pa ne, ali šta... Evo pustili smo i šta je sad pitan? Izvinite kao gospodine uredniče, kažite. Od kad se on to pita, šta ćemo mi da... On meni da kaže! Poz! Poz! Ne, sad je varijanta on meni da kaže, on meni. Meni, naravno. Sad pustite još jednom da ga vidim. Sad pustaćemo ga na repeat. Da, da. E, ali... Šta sam teo da kažem? Dakle, ovo je nepristojno jedno ponašanje, ali dobro, Bože moj, ništa novo kad su određene osobe, između ostalih i on, u pitanju. Više puta se ponašao, na primjer, sa novinarima. Jeste, on ima neki problem, ne znam zašto onda ne prestane da daje izjave, brate, slatke, kaže, neću da dajem izjave i to je to, i to je u redu skroz.
Nije problem nikakav, ali ako staneš već i ako si tu, onda si otvoren za pitanja. Pritom je pitanje bilo vrlo uredno o čoveku. Nagradu dobijaš njegovim imenom. To veče pitanje je otprilike koliko vam nedostaje on. Sad kad smo kod Bajage i Bore Čorbe, koliko je različit, koliko je imidž može da bude pogrešan. Bajaga važi uvek za dobrog momka, Bajaga. Znaš, on kao Bajaga je fini momak, vazda bio, a Bore vazda bio roker, probi svet, tako, sav je onako bio malo vulgaran, pun psovki. Međutim, totalna je kontra. Bora Đorđević je bio neko, ja vam govorim sad i iz ličnog iskustva i iz iskustva mnogih ljudi, koga da ga zateknete u kafani i da mu sednete za sto, nikad vas neće oterati od stola i pit, i da mu se predstavljali, ili kad ste mu se predstavljali kao novinar, spetljao sam se, zato što sam iznerviran zbog ovog ponašanja, ili kad mu se predstavite kao novinar koji je odbio da vam da izjavu, nikada se to nije desilo. Bora Đorđević je bio jedan od najotvorenijih, najpristupačnijih i na veliko čuđenje najljubaznijih ljudi prema našoj profesiji, recimo. Vrlo zanimljivo. Mene je Bajaga baš iznenadio. Sad iskreno, do duše, nisam stvarno imala... Ne, vi bolje znate, materiste, ja nisam imala negativno iskustvo, što se kaže. Ja nisam imala pozitivno. Nisi stvarno? Ne. Nikada ne, mi znamo već, nama su i kolege prijavljive. Sad ja sam tako i pozitivno, mi novinari prijavljuju svaki put kad imaju problem. I ovo nije prvi put da neki novinar ima s njim tu vrstu problema, ali dobro... Ali verovatno prvi put da su ljudi to videli. Pa prvi put da je snimljeno, zaista. Svaki put je to, on sačeka da se ugase kamere i onda bude neprijatan. Ali prvi put da je pušteno. Možda su i snimali, ali nisu pustali. Pa dobro, ne znam, zaista. U svakom slučaju, svaki put, evo, ono što mogu da obećam je svaki put kada se neko bude na ovaj način ponašao, bit će emitovano, pa vi se onda nosite sa svojim ponašanjem kako god hoćete u javnost. Bukvalno, znači nosite se kako god želite s tim, jer to jeste vaše ogledalo, a ne naše. Ali nismo se okupili zbog momčila. Nismo se okupili ovde zbog momčila, nego smo ovde zbog raznih tema. I jedna od njih je bila i ova fotografija koja je izazvala veliku pažnju na društvenim mrežama. Dakle, dajte da vidimo tu fotku. E, da. Ceca i Romana su se našle u zajedničkom društvu. Pa šta je sad tu izazvalo pažnju? E, pa sad ću vam reći. Ne znam se sećate prošle emisije u kojoj sam... Sećate se sigurno? Da, sećaš se kako se ne sećaš, pala si pod sto. Kada sam ja rekao nešto fali ovoj slici, odnosno ovom sliku konkretno, nego je... Tada je Jimmy Carteru falila Neda Ukraden. E, sada su, neko je očigledno gledao našu emisiju, pa su ljudi na društvenim mrežama skapirali da ovoj slici nešto fali. I obogatili su je na sledeći način. Šta li je sad? Sam krala, krala sam. Sve sam zvezde pokrala. Prešlo mi u naviku. Gorane. Mnogo lepa pesma. Lepo sam rekla, Mišo, bojim se. Mnogo lepa pesma. Šta imaš ti od karata? Šta imaš ti od karata? Šta fali pesma lepa? Lepa je pesma. Ne razumem. Lepa. Lepa pesma. A lepa i Maja Nikolić. A Nektar je što je lep. Bože me, oprosti sveti Nektarine da je lep. Lepki upisan. Joj, pakao, znači više stvarno s njima. Neverovatne stvari. Ne s njima, nego s njom. Pa ne sa svima njima, svi su. Pa dobro, svakako preteruju da ljudi, molim vas, kao Boga, YouTube je pun, prepun edukacija na temu kako koristiti Photoshop, kako FaceApp, kako ostale aplikacije za obradu fotografija. Ajde, makar jednu odgledajte. Samo jednu lekciju biće dovoljno da od Svetog Nektarije ne postane Šako Polomenta, ako pitate Maju Nikolić, jer ona prošle nedelje... Ako je ovo Maja Nikolić? Ne, prošle nedelje. Ako je ovo Maja Nikolić, jer ja više ne mogu da... Po grudima bih rekla da jeste. Da jeste, Maja, jeste Maja. Da, vidiš da sam ona narasla od dijete. Jeste od dijete. Meni ova devojka sa biserom Minđušom iza nje se ne predaje, ona i dalje ostaje. Ona ne reaguje na ove... Ona neće da koristi Photoshop. Odbija Photoshop, da. To je Vermir beše, ako se ja dobro. Bože moj, prosti Nektarija niko nije ni pitao. Dobro, silom je Nektarija ovde sada da se... Ne, Nektarija do neprepoznatljivosti dovede. Ovo je užas. Dimno vede portala. Može neko ovoj ženi da otme telefon, molim vas? Ne, samo da je ukine ove filtere. Da. Inače, realno su njene objave prezabavne, Maja ultra zanimljive na društvenim mrežama, ali ove stvarno ovi filteri dovedu do bizarnih momenata. Nama je to smešno. Pa da, u pravu si što je to. Što bi branio? Imat ćemo uvek materijal za emisiju. Ma dobro, to je tačno. To je tačno. A materijal za emisiju nam je dao i Rasim Ljajić.
Evo kako, ne pričamo, kao što znate, često u ovim emisijama o političarima, trudimo se da izbegavamo te teme i onako su se dovoljno infiltrirali u sve segmente naših života. Eto, trudimo se da ovih 45 minuta dnevno možemo makar bez njih. Međutim, on je se pojavio na jednoj promociji gde je kao autor pesama, pa smo mi iskoristili priliku s njim porazgovaramo o tome, a umeđu vremenu je naravno aktuelan i zbog toga što je postao direktor u Partizanu. Tako da, bilo je raznih tema na koje smo pričali, sa gospodinom Ljajićem, da vidimo šta je on sve imao na to da kaže. Bila si nama i otac i mati. Kad bi vreme, srećo moja, tebi majko, kasno je za kajanje. Samo su neke od pesama koje je bivši političar Rasim Ljajić napisao, a na koje niko nije ostao ravnodušan. Imao sam veliku tremu kako će voda da ispadne, ali bilo je stvarno fantastično i mnogo bolje nego što sam i sam očekivao. Predradili smo naporno, celo leto, pisali, brisali dok nismo došli do konačnih tekstova ovih, ja se nadam, zaista pesama koje će ostati. Otkud ljubav prema muzici i gde pronalazi inspiraciju? Pisao sam ja ranije pesme za Anu Behutu, sam pisao isto pesmu Majci, pisao sam Halida Muslimovića. Ovo je jedna pesma koju sam takođe za Topalka bio pisao, pa je on učestvovao na Iliđi, na festivalu Iliđa. Za neke druge pevače, ali ovo su moji prijatelji iz orkestra Damar. Zamolili su me da oni pevaju sve od Silvane do Nirvane, ali nemaju svoji autorski pesama. I onda su me zamolili da napišem, kad su videli da ja pišem pesme. Krenulo je sa prvom pesmom, pa onda ajde drugu. I onda sam celo leto sam bukvalno proveo pišući pesme i tražeći inspiraciju. Nekada po mesec dana nisam mogao da ubodem ni jedno slovo, onda mi dođe ujutru u 6 sati i za 20 minuta napišem celu pesmu. Mislim, ni sam ne znam. Obično ujutru pišem, ujutru mi dođe inspiracija. Vrlo teško pišem fikcije, nego moram da čujem neki događaj da se desio, da mi ispriča neko ili pročitam negde u knjizi ili u novinama, bilo gde nešto i na osnovu toga onda ja pišem pesmu. Ne mogu sad da napišem iz čiste fikcije. Upitali smo ga i sa kim bi voleo da sarađuje u budućnosti i koga vidi da izvodi njegov repertuar koji je napisao. Ovo su pesme rođene recimo do Tomu Zdravkoviću, spokojnog Tomu Zdravkoviću. Ja volim tu vrstu muzike, tu vrstu pesama, tu vrstu interpretacije, da ima ta seta u glasu koja se osjeti. Nemam nešto specijalno sad, ali Toma mi je onako bio model za koga bi voleo, recimo, da sam bio mlađi i da pišem. Ljajić je otkrio i da li za svoju dušu posećuje kafane. Ne u kafani, ne, ali ovako sa društvom pravimo te sederke za našu dušu, ali ne u kafani, ne. Dok živim kličat ću njemu, volim te Partizane. Nedavno je Rasim Ljajić izabran za predsjednika fudbalskog kluba Partizan. Hoće li vam ova, da kažem, političko iskustvo pomoći u vođenju Partizana? Hoće. Mnogo. Realno. Ostavili smo Rasima da uživa u dobroj atmosferi i da zajedno sa prijateljima i porodicom proslavi nove uspehe. Slavno ime i divim se samo njima. Dakle, čuli smo šta je sve imao da kaže gospodin Rasim Ljajić, ali prethodne nedelje je još jedan intervju koji je Kurir uradio izazvao veliku pažnju. Ne znam koliko se sećate 90-ih, a svi se sećamo manje više 90-ih, sem Milice koja se preterano ne seća. Ja sam se rodila, ali nisam. Naravno. I nekih ljudi koji su 90-ih, imali smo čak i temu ovde, koji su 90-ih bili aktualni pa su nestali negde. Mi smo došli do jedne sjajne životne priče, pevačice Line, koja je imala hit. Kome treba bumbar? Eto vidiš, znam pesmu, iako nisam bila baš. Eto, pa dobro. Baš me čudi, možda zbog tematike. Pa računam da znaš i pesme Beatlesa, iako si mnogo rođen, oni su se već raspali, majku mu. Znam sve, znam sve. Ne znam što se hvališ time, što znaš neko umetničko delo koje je nastalo pre tebe. Od tebe redko šta mlađe. Nastavite, kolega. Od tebe malo šta mlađe, evo ti jedan kompliment sad. Uživaj u njemu dok traje. Hvala. Da pogledamo šta je Lina sve rekla, da ne dužimo ovde priču, zaista je sjajan bio intervju. Bumbar, kome treba bumbar, pun para bumbar,
Otpevala je ovaj hit i nestala. Lina Božović-Marković sa samo 15 godina otpevala je vanvremenski hit Bumbar, koji nije obeležio samo 90. godine, već se peva i dan danas. Za Lininu karijeru zaslužen je njen pokojni otac, a nakon gotovo 3 decenije u javnosti, prvi put je progovorila o svom životu za medije. Tako je on došao do Dragana Brajevića Braje. Objasnimo situaciju. Brajana se pozvao kod sebe, odsvirao Bumbara i ja sam bila oduševljena. To je to. On je, Brajana, onda rekao, pa ja ne znam baš da li ćeš ti to moći da izneseš. Pa ne možete ni da znate dok ne probam. I onda je krenuo studio i sve ostalo. 90. su bile turbulentne godine, pogotovo za jednu maloletnu devojčicu. Međutim, čak i tada, Lina je stekla prijatelje za ceo život, a neka druženja su prerasla i u kumstva. To je doktor Iki i Tanja. Zato što smo se Tanja i ja nekako skontale na prvu i počeli da se družimo sve intenzivnije, do te mjere da je ona meni vjenčana kuma. Glavna figura u Lininom životu bio je njen otac, koji se bavio svim njenim poslovima u vezi sa estradom. U jeku karijere on je izvršio samoubistvo, zbog čega je pevačica prestala da se bavi javnim poslom. On je izvršio samoubistvo. Ja sam tad u tom momentu imala 16 godina i mjesec. Izašao je tek drugi CD pod naslovom 24 šlema, krenula je sva medijska kampanja i tako dalje i sve se onako fino slagalo, pripremalo i on je jednostavno odlučio da nas napusti. Tog momenta on nije ubio samo sebe, on je ubio i mene. Samoubistvo oca, smrt supruga i majke ostavili su duboke ožiljke u pevačicinom životu. Sa druge strane, njene 2 ćerke dale su joj potpuno nov smisao. Čak može i da se pohvali time što je sa 43 godine uveliko baka. Ceo intervju Line Božović-Marković možete pogledati na Kurirovom YouTube kanalu. A do tada, ostanite u Star Specijal. Što hoću, to i mogu, samo jedno još ne mogu da zapjevam glasovito. Glasovito, glasovito, silovito, raskošno, precizno, jedinstveno, nekad se pevalo baš tako. U eri pre digitalne revolucije, during the war, sad ja s mojim pričama kad krenem, dakle, kada su se pesme snimale jedan na jedan, evo ga ovaj bumer, znalo se ko može dobiti skupi termin u studiju da proba da se dopadne milionima i promeni sebi život. Novi vek donio je liberalizaciju svega ovoga, pa je, zahvaljujući tehnologiji, svako mogao da ispravi nedostatke u svom pevanju, a uz pomoć interneta i da dopre do željene publike. Nasluša se publika zato, a još više nagleda raznih Ema Radujko i varijacija. I što je najstrašnije, većine njih su nastupi puni. Ali, ako je publici to okej, za bolje i nisu, pa što da im kvarimo? Mnogo veći problem nastaje kada oni koji važe za dobre pevače krenu da podbacuju po nastupima. Nastupima uživo, kad kažemo nastupima, mislimo na nastupe uživo, do mere da vama bude neprijatno što to slušate. Malo je cringe onako od momenta. Njima je očigledno sve okej, jer se oni ne bune zbog toga. Ili nije, ali ne znaju drugačije. E, to je tema o kojoj ćemo danas pričati. A zašto ćemo pričati o toj temi? Pričat ćemo jer je u poslednje vreme dosta snimaka na društvenim mrežama gde zaista i velike zvezde, neki ljudi koji važe za sjajne pevače, imalo svoja fulanja, imalo svoje momente kada zaista nisu zvučali baš, ne mogu čak reći, ni najreprezentativnije, nego su zvučali čak i katastrofalno. I sad tu je pitanje da li im nije bio dan. Nemoju flahu to da izgovaraju. Ne, pa moram, tako se nameštam. Katastrofalno. Katastrofalno. Ne, ali stvarno jesu. I što kažeš, dešava se i najvećima.
ali stvarno. Međutim, povod za ovu priču nisu najveći... Vidimo ovde, jel da? Povod nam je u to temu, da. Ja sam se iskreno šokirala. A zašto? Pričamo o Slavici Ćuktaraš. Izašao je jedan snimak sa neke privatne proslave, nije ni važno šta je na kraju krajeva, gde se čuje njeno pevanje uživo. Mislim da ćete imati priliku da čujete i sami. Pustit ćemo da to. Da, pa da malo prokomentarišemo... Ajde da čujemo. Ajde prvo da čujemo, dakle da vidimo šta je to što je povod za ovu našu priču uopšte. Kad ti ljubav zapali, kad ti naruči je, a kad mene ne bude, preporuči me, reci da sam umrla, oči tako je. Ovde stvarno ni autotune više ne pomaže, a šta mi je još smešnije što piše nikad nisam bila na bolje žurci, ovaj sad klip koji je objavljen. Publici to nije sme, onima koji su tu našli nije. E, ali nije, to je ono kad izađeš u grad, ono, ozvučenje, pa sad ti ni ne razaznaješ. Ma bre, onda se napiju toliko po gluve, bre. Ma čoveč, meni ovo liči kao kad pijani gost uzme da peva, kao na svadbi, ja ću sad da pevam. Živiš u digitalnom svetu i ovo su strašne stvari što su ovako dostupne, javno dostupne, znaš, pa se svaki kiks vidi. Šta što je najgore u ovoj situaciji? Slavica je neko ko se dokazao na muzičkom takmičenju kao odličan pevač. Tako je, Slavica ima vokal... Tako je, koje je zahvaljujući... Ne samo to, nije mišljenje samo moje, lupam. Nego je i Olivino. Nego je mišljenje, pa mišljenje ljudi koji su glasali pred nju. Pa to je bilo nekad, kao evo imamo Zdravka Čolića, koji je isto tako nedavno osvanuo, procurao je snimak sa jedne privatne proslave. Gde je čovjek? Znači, Čola je stvarno odličan interpretač, divno. Dobro, zaista, ako ćemo pričati o Čoli. Ali, kao pevaču, onda smo pogrešili. To je prvo i osnovno pitanje. Čoveče, si ti pijan ili si samo star? Možda je sedeo. Ovo je stvarno pitanje, znači, da li si pijan ili je samo star? E, čovek je došao da se opusti i opusti. Znam, ali prosto kada uđeš u neke godine, mislim, ne može ni taj glas da traje večno. Ali onda, kažem opet, podseća me na one trenutke kada su Đorđa Marijanovića u dubokoj starosti dovlačili... Terali da peva. Terali da peva. Pa bukvalno terali da peva. Ne ide, ne ide. Pa dobro, ali Čola i dalje je aktivan na terenu, pravi ogromne koncerte, nije pretrpio slog kao Đorđe Marijanović. Jeste, energija nje, on i dalje ima energiju, ali njemu glas ne više posustaje. Možda je bio umoran. Dalje. Šta god je razlog, nije zvučao. Ja recimo da mi je neko samo tom pustio, ja ne bih znao ko pevao. Da, mislila bih da je stvarno ono što je neko rekao od vas malo pre, uzeo pijani gost i počeo da peva. O, dobro, tako, urlatori čuveni. Ali... Za Slavicu sam se poprilično iznenadila jer Slavicu pamtim kao izvođača sa punim, jakim glasom, vokalom, fenomenalnim. Ne znam, ali je strašno što sebi dozvoljavaju. Moraju biti svesni. Slušaj me. Sad, evo da kažem. Sad ću da ti objasnim. Ne znam ja samo kratko svoju analizu. Evo ga, viralo. Dakle, šta je problem zapravo? Šta je problem kod većine javnih ličnosti? Problem kod većine javnih ličnosti su oni počnu zahvaljujući nekom talentu. Bar ovi o kojima ćemo mi ovde pričati. Ne pričam opet. U uvodu sam rekao ovi što vrte zadnjicom. To je posebna kategorija i oni treba da nastave to da rade i to je sasvim okej. Nego ovi koji su pevači. Zahvaljujući talentu, zahvaljujući podršci dobrih kompozitora, dobrih producenata, dobrih kuća, dobrog marketinga, oni postaju zvezde. Onog trenutka kada oni postanu slavni, oni prestaju da... slušaju to i onda postaju najbitniji frizeri, šminkeri, stilisti koji sede oko njih, koji im objašnjavaju šta oni treba da rade, šta treba da pevaju. Oni su svi strašno stručni za muziku, svi su neverovatno stručni za muziku. Znači, to stručnost na uši ovako ispada. Dakle, i onda oni zapravo, i to je opet isto, i to mi je u redu, jer to im nisu prijatelji. Ali imaš li jednog iskrenog prijatelja? To je moje krajnje pitanje koje će ti reći, e, nemoj. Nemoj da pevaš sad. Ne. Nije ti. Znači, to je tužno. E, sad sam htjela da kažem. Nemaju i to je strašno. Ali nemaju ni iskreno kolegu. A i da imaju, većina ne bi umela da prihvati tu dobronamernu kritiku. Jer je sujeta i egoizam na nivou kakav ne postoji nikde. E, pa sad, ajde da čujemo još neke primere. Evo, imamo spremno. Dakle, imamo buljog primera. Baš me čudi.
Ja bih zakonom zabranila, u zatvor oterala pevače, izvođače, koji pesmu ubrzaju ono na 33, što bi rekli ovi iz audicije. Znači, do te mere da se više ne razaznaje šta peva, ko peva. Čuješ samo bubnjara koji onako haotično udara u ove bubnjeve i to je to. Drugo, šta je bre sa ovom radni devojkom? Pevači. Radna pevačica. Mislim da je ona preforsirana. Tako je. Mislim da je ona preforsirana. Ona je nekad bolje pevala, međutim, ušla je u kintu. Ušla je u kintu i osladile su se pare. I sad, ajde, dok pare stižu, daj da se radi 20 dana nedeljno, ako može. I to je istina. Veruj mi. Ona ne radi, ona radi. Proslave. Ona radi. Ne radi proslave, ne radi veselje i tako to. Ona nastupa samo po klubovima. Pa računam kao neće pa nije, u nema svako jednako izdržljiv glas. Znaš, pričali smo o tome milion puta. Snežana Đurišić, ako neko trebalo da ostane bez glasa, prvo ona trebala da ostane. Jer ona svojevremeno radila i svadbe i ispraćaj. Pa nekada su izvođači imali koncerte i sve. Radila je dva koncerta dnevno, ona je radila svadbe, one koje su trajale po 10, 12, 15 sati. Znači, žena je radila, znači ono iz dana u dan. I nikad nije ostala bez glasa, zato što je umela tehnički lepo da peva, nije doslovno naučila je kako treba. Daj da je čujemo malo. Kapacite. Eto vidiš, dođo, otpevah i odoh. To je to. Mušku pesmu. Pa to je to. Pa ona je borbena žena. Super si to objasnio. Muška energija. Dobro, ali stvarno kapacitet, žena je kapacitet, možda to glasovi nisu iste. Evo sad je bio koncert. Bukvalno su u komentari takvi da je žena pevala kao da je neko pustio CD. Znači, ona je, a ima ovih kuvanih nogu, što bi išao sam već pomenuo, kojima ne pomaže ni autotune, ni ništa, ali šta je cijela priča? Šta je cijela priča? Nismo samo mi najgori, ima i u svetu primjera. Ima gorih. Ima primjera. Evo ga, jedan se desio pred milionskim, što bi se reklo, auditorijumom. Da pogledamo. Žao što ne može da se zoomira, ja sam se sva naježila. Znači, ova... Ali Šer je svoje vremeno čak i rekla, kaže da ona nije ni radila autotune za ovo, nego da ona to prirodno može da proizvede. Zašto je i rešila, da se razume. Ovo je samo kao kad gledaš Zvezde Granda, pa oni svi tamo uvek bolesni kad nastupaju. Uvek svi bolesni. Ova je katastrofa. A u izađe mama u 70 plus i to je to. Sa dve rečenice. Ova koju guraju na sve strane i koju žele da predstave kao novu pop ikonu, znači ono prvo je morala da krene od časova pevanja. Ples je još nešto kao i naučila. Ovo ovde pevanje je katastrofalno uz sve one tehničke elemente. Jo, ali je lepa kad vidiš da je drugima gore nego kod tebe. Pa nije, pa kao, znaš, to samo meni da bude loš. Jeste. Mada imamo mi još materijala. Društvene mreže su pune. I pre nego što ovu temu zatvorimo, moramo da je zatvorimo. Imamo gomilu primjera. Još ostavit ću ovo. Ovo će biti volume 2 nekad, tokom godine. Kad i Milica bude pričala o Vambrci. U toj specijalnoj emisiji ćemo pričati. Na tako, možemo. Ima onih koji trenutno su na meti velikog hejta na društvenim mrežama. Recimo, jedna od njih je Goca Lazarević. Iz nekog razloga je ubijaju na društvenim mrežama, vole da biraju njene snimke. I sad imamo jedan gde je ona krenula da peva, pa je Bilja isekla, pa da vidimo šta se desilo, pa ćemo onda prokomentarizati. Ostao je bele zore tega. Ali
ali ovo sve digla. Jesi zamislila, je bilo direktno. Da. Onako baš njoj upućeno. Ja sam u prvoj pesmi mislila da nju Bilja zgazila pa da je ona vrisnula zbog toga. Ona nije, nije ga rezala. Ne, samo je uletela. Nešto je najgore, na snimku se vidi kako Bilja gleda sa strane, Bilji neko sugeriše da joj pomogne. Ona, ja sam prvo mislio što Bilja? Ne, ja sam prvo mislio šta se ova Bilja petlja? Prvi moj utisak je bio šta se Bilja petlja sama uvatila visoku intonaciju, sama nek se bori. Mislim, fakat. Ovo je za nju naporno, a naporno je njoj da peva još napornije nama da slušamo. Se naljutila još onda. Cepi, cepi. To je baš bilo lično. Na, nekim, baš bilo ljudima, lično nekim ljudima ne vredi ni pomagati. O, oh, majko, mila. Dobar. Joj, ajde uz ovaj smeh. Da završimo temu. Molim vas. Jesi imao neko pitanje? Imam pitanje, naravno. Nisam ja dozvolio. Naravno da imam pitanje. Mislite li da će se ikada vratiti vreme u kome će samo oni koji znaju moći da pevaju? Nikada. Wow. Ne. Ne. Ma, ajte bre, malo optimizma. Ne. Malo optimizma. Ajde, malo optimizma. Ne moramo, se vraćamo stalno. Kad smo kod optimizma, tu je i Eva Ras. Jedna ikona optimizma. Ajde, nastavi. Razumemo. Koja je rešila danas provede kroz jedno ultra zanimljivo mesto u Beogradu, kako smo mi sa Evom prošli kroz sve te dogodovštine i šta je sve ispričala, pogledajte u sledećem prilogu. Kao što ste već i navikli od emisije Star Specijal, uvek se nalazimo na pravom mestu i u pravo vreme. Tako je bilo i ovoga puta. Nalazimo se na veoma jedinstvenom i neobičnom mestu. U pitanju je muzej paranormalnog. Međutim, nisam sama. Uskoro ćemo od naše sagovornice saznati da li veruje u višu silu, vlašku magiju i tako dalje. Kao što sam malo pre najavila, nalazimo se u muzeju paranormalnog i to sa legendarnom glumicom Evom Ras. Eva, hvala puno zato što ste pristali da dođete sa nama u ovaj prostor, a ja za sam početak moram da vas pitam da li verujete u višu silu? Ja sam pobožna i verujem u Boga, tako da sve ovo što je ovde paranormalno, u to ne verujem. Ne? Ne verujem ni u pasulj, ni u kafu, ni u kuglu, ni u vampire, ni u đavola, jer... Vidite, čak i moja pobožnost nije sasvim u redu, jer u religijama uvek ima i đavola, a ja samo priznajem Boga. Da li ste raspoloženi sada da obiđemo zajedno ovaj muzej? Hoću, draga. Da vidimo šta sve ovde možemo naći. Tako je. Nekome je strašno, nekome je zabavno. Sada ćemo mi da vidimo kako će biti nama. Kako je lepa ova sa ovim pukotinama na licu. Krenule smo u obilazak ovog mesta gde su nam pažnju privukle karte za gatanje, ukleti kutak i kutak za hrabre. A zamislite, postoji i lomača. Zatim, tu su i naočare koje posetioca vode u paralelnu realnost, ali smo razgovor nastavile ispred zida narodnih verovanja. Kad smo kod verovanja, pitali smo se da li je Eva sujeverna i šta radi kada joj crna mačka pređe put. Mi smo, Boža Nikolić, snimatelj i ja, išli sa snimanja u Iloku. Bio je veliki sneg, zima, grozno. I crna mačka nam pretrči pred autom i Boža stane. A noć je jedan sat, zima. Kažem, Božo, pa nećemo ovaj da sačekati da neko prođe i da preseče to što je mačka. Čekat ćemo, kaže, čekat ćemo. I posle dva sata u tom snegu prošla su kola hitne pomoći. Kaže, Bože, eto vidiš, dobro je što smo čekali. Glumica se ispred naše kamere dotakla i vanzemaljaca. Podsetimo, Eva je javnost šokirala tvrdnjom da ju je napao vanzemaljac još u majčinoj utrobi.
Iako je reč o njenom romanu, fikciji, glumica ističe da veruje u vanzemaljce. Ja sam se rodila u paketu sa mrtvom sestrom bliznakinjom. I to jako utiče na razvoj deteta. A još u toj sredini gde su bili nepismeni težaci, gde sam ja rasla, to je bilo strašno. Ja čim sam progovorila, tražila sam moju sestru. Da ja verujem u to da fetus u utrobi majci ima život i ima sećanja i da je on već čovek i tad. Poznato je da Evu život nije mazio, a tešku prošlost obeležile su brojne tragedije. Preminuli su joj roditelji, suprug, ćerka i brat. Uprko svemu, ona se ne boji smrti. Jer ne može mi se ništa dogoditi što se već nekome nije dogodilo. Što se na ovoj planeti nije desilo. Da... Prosto to bi bilo isto da kupujem lutriju i da očekujem da dobijem dobitak. Da sam ja neko jedinstveno stvorenje. A ako je to već neko preživeo ili umro od toga, pa svejedno mi je kad ću da umrem, svakako ću umreti. Jer sam, svi koji su se rodili, rodili su se da umru. Mnoge javne ličnosti su mi baš odgovorile na to pitanje da se boje smrti i bolesti. Pa, draga, život je put do smrti. Kako da se bojite smrti, kad neprekidno koračate prema smrti? Ako ne znam ili da li pišete sastavljeno, ako ne znate da se redni brojevi pišu tako što stavite tačku iza poslednje cifre i tako u nedogled primjera je mnogo, e onda treba da vas je sramota. Ali pošto sramote odavno nema u našem društvu, što biste se onda vi brinuli? Pre nešto više od 150 godina u Srbiji je bilo više od 93% nepismenih. Prema poslednjem popisu u Srbiji iz 2023. godine, broj nepismenih lica starijih od 10 godina je skoro 38.000. Dakle, celo jedno prokuplje. Nepismenih žena je daleko više od nepismenih muškaraca. Neki odnos je 71% prema 29%. Razlozi zbog kojih devojčice najčešće napuštaju školu su razni. Između ostalog zbog udaje, a neke i da bi bile poznate. S druge strane, u Beogradu se polako završava najveća izložba knjiga u Srbiji, najveći brend glavnog grada, kako je pokazalo istraživanje firme Strategic Marketing iz 2010. godine, Međunarodni sajam knjiga. Samo prošle godine sajam knjiga posetilo je više od 190.000 ljudi. I dok su pojedini tragali za raritetnim izdanjima i za dobrim popustima, mnogi su kupovali knjige poznatih autora. Kad kažem poznatih, ne mislim na Andrića ili Selimovića, već na Vuksanovića ili Kockarovu. Javne ličnosti koriste ono što mogu, a to je svoje prisustvo da nam otkriju još poneki talenat. Meni, na primjer, lično, kada se pomenu poznate knjige, prvi pada na pamet Žarko Laušević. Aha, ali ti poznati, ne poznati. Tako je, pričamo o ovim poznatim javnim ličnostima. Pa dobro, to je nešto što je onako izazvalo jako veliku pažnju. Bio je onako baš bum posle XY godina. Mislim da je nateralo ljude da se vrate čitanje. Bože, a meni, na primjer, Zorana. Dobro, ona je napravila bum od prvih bumova. Ali pazi, stvarno je bilo napravila bum. Ali niko nije, Goran će se složiti tu sa mnom, niko nije napravio takav bum negde početkom 2000-ih, pošto je tad već krenulo to. Kada je Vesna Zmijanac tako je objavila svoju, kako je nazvala... Kad zamiriš Jugovanik. Jeste, ali ona je dodala da nije to autobiografija, već autobiografija u pokušaju. Tako je. Sjajno. Tako je i to je izazvalo ogromnu pažnju, bilo je jako čitano i mislim, to je bila era pre interneta, tako da su se knjige tada mnogo više kupovale. I izazvala je brojne komentare. Ja se sećam jednog intervjua sa Novicom Uroševićem koji sam radio tada, koji Vesnu zna iz vremena kada je počinjela karijeru, koji je rekao da je ona, baš u tom intervjuu, rekao kako je ona u autobiografiji se setila i kao svoju veliku ljubav istakla nekog
izvesnog Karla Simonsa, ali je zaboravila da spomene Grajka Budžu iz Lugavčevića. Dakle, to je eto tako i do dan danas ga nije spomenula, do duše, ne znamo sad šta se dešava, možda će ga nekad i spomenuti. Jel to i Novica misli? Novica, ne znamo više, Novica šta je misli, on je rekao, sad više ne može ništa da nam kaže. Pošto nam vreme curi, što bi Goran rekao, šta je pitanje? A nemam pitanje, već imam za vas kviz. Od uvek sam želela da budemo dakle, u kvizu. Ajde, Olivija, ti ćeš da nas predstavljaš. Idi. To ću ja sad da kažem. Dobar dan svima i dobrodošli u Star Specijal. Sedi. Ti si još u publici. Ja sam naravno Ivan Kleut i vreme je da počne kviz. Ko želi da postane vlasnik čitalačke značke? Lija Kockar! Sve što treba da uradite jeste da se prijavite, a zapravo prijavit ću vas ja. I vi treba da sedete na ovu visoku stolicu koja iza mene. Sedimo preko puta jednog, preko puta drugog. I treba da se odgovori tačno na tri pitanja. Pitanja su u vezi sa domaćom literaturom, da ne kažem sa književnosti. I to je način da ova čitalačka značka Lija Kockar bude vaša. A šansu da osvoji čitalačku značku Lija Kockar je upravo Olivija Jontić, zato što sam ja tako izabrao. Molim vas. Dobro nam došli, Olivija. Bolje vas. Izvolite. Kažite mi, Olivija, odakle vi dolazite? Suba. A čime se bavite, Olivija? Radim za jednu omladinsku zadrugu. Koji je vaš razlog zašto ste se prijavili, odnosno zašto sam vas ja izabrao? Lija. Lija. Kockar. Divno, onda ja mislim da je vreme da... Ili neko inače sa vama ovde da... Da, tu su moji sugrađani u publici, a i kolege iz zadruge. Pozdravljamo sugrađane i kolege. Sugrađani i kolege, oni će biti moji pomoć prijatelja i pitajmo publiku. Dakle, ja ću vas, Olivija, sada još jednom podsjetiti na pravila. Ja pitam, vi odgovarate i nemate nikakvu vrstu pomoći, niti imate neograničeno vreme za razmišljanje, znači nemate sve vreme ovoga sveta. Znači, propala ko žeton. Ako ste spremni da počnemo. Počnemo. Odlično, režija, počinjemo. Prvo pitanje glasi. Ko je autorka knjige Moj potpis, koja se pored Emira Kusturice i Vuka Draškovića našla na opšte iznenađenje, a izgražavanje javnosti u trci za najprodavanijeg autora Međunarodnog sajma knjiga u Beogradu 2018. godine? Moj konačan odgovor je Lija Kockar. Da li ste sigurni? Pa nisam, ali neka bude Kija Kockar. Tačan odgovor! Molim režiju da pripremi sledeće pitanje. A plaćeni, dobro ti aplaudiramo. A sledeće pitanje za vas glasi. Kako se zove pokušaj autobiografije Vesne Zmijanac objavljene 2000. godine? Sreće, pa smo o tome pričali pre 5 minuta, kad zamiriš... Ma, bravo! Bravo! I deli vas još jedno pitanje od Lije Kockar značke. Dakle, kako glasi pitanje? Kako se zove spisateljica romana Znam da misliš na mene? Razmislite. Vesna Dedić? Ne. Ivo Štrljić! Bravo! Imamo dobitnicu nagrade prvog Star Specijal kviza. Gorane, dok ja dodeljujem nagradu, ja te molim da ti tu preuzmeš. Ovde ponovo da pričam. Bravo! Čestitam! Pokazali ste... Neverovatno znanje. Neverovatno znanje u bespotrebnim i beskorisnim likovima. Vreme za kraj, čuli smo znak, vreme za kraj. Dobro, mene nije izveo, ja tu literaturu ne čitam ni kvalitetniju, ne stižem, a kamoli tu. Meni da platiš kartu do UBA, pošto sam došla da te podržavam ovde i potpuno bespotrebno. Nemoj da si besna. Nemoj da si besna. Pomogla Boga mi, pa što ona stalno dobije neki pomoć. Stalno njoj Lija, ti Milice, sedi za... Pa ko je Milena? Mora da se zna ko je Milena. Ništa. Sjajan kviz. Stvarno Iva Štrljić napisala. Bože, dragi. To je jedna od tri knjige koje je napisala. No idi. Tri knjige. Sve jedna bolja od druge, ne znam za koja je bolja. Skoro je imala promoć. Pa vidi, gde svi glumci, gde svi poznati,
Eto, pa tu je Ivo Štrbić. Pa dobro, eto. Na spisku ovih umetnika nalaze se još i imena Nede Ukraden, koja je imala autobiografiju, Zorana H. H je drugi deo. Kija Kockar već ste videli. Dakle, Suzanu Mančić smo videli ovde iza. Vidimo i Vesnu Vukelić Vendi. Evu to Rast, je samo mali broj. Ona, imamo i Lukasa. I on. A imamo i sajam knjiga do godine, pa ćemo tako sve je njih... Tako, pa možda, kako smo krenuli... Sljedećeg sajma knjiga, da čujemo pitanje. Pa nemam. Nema pitanja. Imao je sad tri pitanja za kraj. Da li ste čitali nešto od Ive Štrljić? Ne. Eto ti sad. Rekao sam, nemam vremena ni za kvalitetnije stvari. Stvarno, mogu zvučiti sad ništa. Kod hoće. Ja bih samo podsjetio da je na sajmu knjiga gospođa Neda Ukraden potpisivala između ostalog i svoje ploče. Jeste. Iako je bio sajam, tako da... Svaka čast. Možeš i da čitaš sa ploče. Tako nije baš je, da sad čitaš tako... autore. To je audio, audio knjiga. Audio knjiga. Korak izbred. I puno košta. Puno košta. Da. Jeste, puno ja košta, a puno košta i vreme koje ovde provodimo. I dok nas kolege iz ostalih redakcija čekaju da bi nastavili program, naše vreme sa vama je isteklo. Nadamo se da ste makar delimično uživali koliko smo mi uživali u današnjoj emisiji. Bilo nam je zaista sjajno ovde, sjajna atmosfera. Div. Proverili smo neko znanje, jel, ako se to znanje može nazvati. Molim. Opšte informisamo. Nepotrebno, ali dobro. Ajde, u svakom slučaju, neki su odavde izašli bogatiji za značku. Za jednu liju. A neki od nas će izaći bogatiji za jedno iskustvo. U svakom slučaju, želimo vam da ostatak dana provedete u lepom raspoloženju. I uskuri televiziju. I uskuri televiziju, to se podrazumeva čini lepo raspoloženje. Vidimo se sledeće subote u istom terminu u 15 sati. Doviđenja! Društvo! Ajmo Sadržaj emisije predstavlja umetnički izraz autora. Svrha ove emisije nije omalovažavanje niti vređanje bilo koga, već isključivo zabava i humor.